Boga, Boga, mazo. Nije, ne, jel me slušaš? Ne 3AA baterije. 3A baterije se zovu, nisi dobro uzela, pogrešne si uzela, me čuješ? Šta kako znala? Pa svila kolika si ti normalna, pa vidiš očima, spola naočare. Hej, bože, drag. Ne, trebaju ti manje. 3A i to 2, imaš dva daljinska upravljača za jedan, dva za drugi daljinski upravljač. Ne 3 put 2, 6, trebaju ti 2 za daljinski upravljač puta 2, 3A. Nema šanse. Sad? Pa si ti normalna? Pa ti još nisam ja. Pa sam ja na ležaljci, na plaži pored štranda, ležim sa kerom. Ja sam na poslu, ženo Božija. Ja imam posla, dolaze mi delegacija iz jedne afričke zemlje u kojoj je trenutno državni udar. Moram možda s njima da idem na jezero Tanganjika da me tamo pojedu hijene. Nemoj me zvati! Kada dođem kući, razgovarat ću. Šta si mi rekla? Kako si mi rekla? E, čekaj, Đorđe. Evo, ko što ste rekli, 3 komada, 3AA. Ništa, ne treba para. Ne. A? Šta? Ne. Ne 3AA. Meni trebaju 4 3AA. 2 3AA puta 2 za 2 daljinska upravljača da u njih turim. Pa si ti normalan. Pa je što ne znam, baba moja stara je. Ali šta je s tobom? Koji ti poremećaj imaš u glavi? Si ti normalan? Sad izvoli digni to debelo dupe. Marš za meni baterije u zrmanju kod one žene. Znam, nego mislim. Ustani, uzmi baterije, idi za meni odmah! Znam, ali 3 baterije da... Šta? Što ti sramota da zameniš baterije? Pa nije me sramota. Onda izvoli digni se i baš... Romanija se... Jo... Roma... Dobro, hej, zaboravio sam. Pregledaj da se debi glavodi. Sestrice, aj ljudi, šta se radi, šamaji? Gdje ste saborci, moji sapatnici životni? Šta se radi? Da nemaš dva puta po 2, 3 a baterije. Kako nemam, džoko, jeboga, te od cijelu patnu. Mojima, drago, sve samo ga treba priupitat. E, kad smo tu da priupitam, ja, da nema to ni 2000 dinara što mi dugujete pola godine. O, pa šta ne kažeš, jeboga ti. Evo ga, 2 crvendaća, evo ga, izvoli Boškić, vraćeno, upisano. Mora da je petica na loto ulegla, a? A, boga mi. Ili je umro tast, pa si prepisao njegove nekretnine na sebi. Boga mi, Đoko, blizu si. Vruće, vruće, ali nije što kažu u centar, ima veze sa nepokretnostima. A, da mi... Da nije ovaj, da nisam primili ko što bih htio da primi podstanara, da spava između njegovike do ormana, tamo. Mirsa nije rekao, daj još jedan. E, nije smešno uopšte. Znači šta? Da odeš da zameniš baterije? To ne znači, to ti nije smešno, a smeš se sirotinji. Ma, stipuga, Đok, šta me briga, šta on govori, bra? Pa nije siromaštvo imovinsko stanje, siromaštvo je stanje, dok on je bogat, ali je siromašan, Đok, razumiješ? Ma, ja znam, ali ipak. Ljepotica u sirotana, u sirotana, razumiješ? Znam tu pesmu, znam. Aj, Boga mi, uskoro će se promijeniti stanje nepokretnosti familije Torbica. Opa! I aplacirali smo kuć na selu i dobili od države milionče. Tako što kažu, i bit će selo, grad, grad, selo, umi na Bravo, selo. Ček. Znači, pod jedan, to se odnosi na mlađu od 30 godina, ako se ne varam, jel da se mladi iz grada presele u selo, a ne sada stara. Milan i Slavica Torbica žive u gradu. Na njih je aplicirano, tako da... Mlađi su 30 godina. I vi da i ja smo aplicirali. Nemoj zemljati. Mislim, razmišljali smo dugo, grad. Htjela je ona u grad, ali kažem ja, šta, ne znam, dovozim. Jebe mi se. Podobno živi u gradu. Da. Ono živi u gradu. Ali konačno se možda i ja odvojim od babe. Ne, doktor, ne bilo stajn, loš. Stajn. Malo, samo jedan sekund. 30 godina. Znate šta je 30 godina? Znači, morate imati manje. To je da mladi se sele kao iz grada u selo. To je poenta, a ne vi maturi sa sela na selo. Ne, nismo čekali smo ti da nam objasniš. Uslov je da živi u gradu. Jeste. Pa ona živi Sajlovo. Šta? Novosadska opština ili je Beoči? Dobro. Šta? Ili Rumenka? Rumenka opština. Šta?
Da. A mi se osjećamo kao da imamo, ja se osjećam kao da imam 19 godina. Što ti njega ispitao? Zato što je ljubomor. Zato što je ljubomor. A ne, nego nije dovoljno. To bi leglo ko puška, Boško. E, baš mi. Da, radite što ću. Što ti lijepo ne apretio? Pa šta meni ima? Pa ovako nemaš ništa na sebi. Živiš u gradu. O, ja ti kažem, aplicira, uzmeš ovu bokicu u koju si toliko, razumijaš, ti odvedeš je dolje u kuću, da vidiš kad je u selu mrak, kako izlaze boškići. Da, on zna. Svake godine po jedan ovako mora i cuća. Viš da je njemu krivo, živ baba, mrtav kapital, on 9 kuća ima da nasledi sigurno na selu, ovo bi mu bila 10. E, ajde, jebam, to sa mrtvim ocem nije ništa smešno. Šali se, to je smešno. Kako je to šala? To se kaže, a šala je možda... Narod je izmislio, nisam ja izmislio, narod zna. Jer šala kad kažeš nije stvarno. Ti kad se našališ nešto, baš onda nije stvarno i onda ispadne smiješno. Kako si uspeo da nagovoriš ovog tvog mlađeg? Ovog, ne znam, Milana. Kako si ga uspeo nagovoriti da ode u selo da živije? Biće atrakcija s onom masnom kosom. Kad se sagne, vidim u sebulja sekira za pojasom, ubit će ga struja, a? Ma jebe ga. Ne, on mi ne deluje, ne, ali stvarno ne deluje mi Milan da bi se on ikad selio iz grada. Da. Teško. Pa znam ga ja. Samo primiti ključeva. I glumče da živi tih 15 minuta u kući. Aha. I onda se mi, šta? Mladost ostaje u stvari. Aha. Garsonjer na Detalinovi. Znači, Milan, Slavica Arven, Mali Aragorn i vidit ćemo Đeće Milica. Da. A starost da. Ide u selo i ostvaruje svoj životni san. Bravo. Jel, mijenjamo se? Rokada. Rokada. Bravo, dragane. Bravo, dragane. Samo da. Vi dođeš i... Ste zaista, može vam se svašta prišiti. Lenštine i tako. Nekompetentni ljudi, kao od kamena odvaljeni sirovinče. Dok, to je tvoje subjektivno mišljenje. Moje i mišljenje još drugih nekih ljudi koje ja poznajem i nema veze. Da li su mi rođaci, ali ne može vam se zaista oduzeti snalažljivost. Hoću ti kažem, vidi. Da on, šta je on smislio? Plan koji je besprekoran, besprekoran plan. Znači, oni su kao mačke. Baciš ga sa koga hoćeš sprata, on se dočeka uvijek na noge. Ja sam divlja mačka, da. Ti si dragica, znam ti pa. Tu je došao Slaven, e, aj, dobra, sad je parnica. O, ja sam luda, tate, ugledam, gledam. A na kojoj lokaciji, ajde, preskoćemo pesmu, gde je kuća, gde se preuzima, gde se seli? Evo što je rekla u brošuri. Radi se o gotovo jednom pištoreksnom, vojođanskom mjestašcu. Aha. A? Hoćemo pogađanja? Ja. Hoćemo igrati pogađanja? Koja je nagrada? Evo buflu, častijem buflu, imaju dolje... Lok! Cijenim da je lok. Ne, blizu si. Blizu, ajde, idemo dalje. Ajde ti, Boškić. A možda je to Lopaši? Vojvođansko. A ti si normalan, majmo. Blizu grad. Botoš. Ma ne, Đoku, kakav banan, idem banat, bačka. Da, bačka, bačka, ne. Bačka, bačka, ne. Da, uzmem mapu. Jel na vodi? Bačko gradište? Ne, jo. Boškić? Stepanovićevo? Ne, daleko nam bilo, znaš. Ipak zbog čuvanja djeca, ipak će... Oni dolaziti kod nas i ostave na maloga Aragorna, razumeš da možemo u dvorištu odrastati? Bliže vamo. O, bliže grad. Temerin. Bliže, bliže. Još bliže, još. Jarak. Bački Jarak, od tebi pare, do Bačkom Jarku uzmišku. Bliže, bliže Jarku, bliže... Nemanovci! Kupili ste kuću u Nemanovcima! Pećem salaš, Đoko! Bićemo komšije! Druže moj, družit ćemo se! Trči za meni baterije! Trijaaa!